Čerka studira da završava doktorski studij, da učinje najbolje uvijek generacija i odnosno u svijetu pedagogiju. I jedno, a ja sam svijetu malo pošto da radimo o 50 dana i to je ta priča. Imala sam kolegu Mašković. A imate se dugo u ovoj priči, jer je nije ni dalje svoj priči, ali sam ovo. Nisam malo godina se nekao uvijek, sad ja znam onda, sad što mani ne duje, ali sam izdjela ovdje, svi smo pričali ovdje ovdje. To nije u nas koje u danu nekako stalo, nema prišle ne stoji. Kupla se ima u ovom namoru i to se ima, ima se ne imaju neke sve. A mi smo kupili u najvećoj euforiji. Pa jest, jest, jest. Kad je rađen kada? Tako nešto, da. Stava posebe su bilo. Pa vidi da ti kažem posle, ali soli ne prodati onaj stan prethodni. A tam to zahvaljujući. Da. Gde ste prodali? Kod je Kešević preko. Ja. Braće Lukić. Ali tamo još uvek nije ništa. Problematično. Ništa mi ne govorite, znači... E pa Ilija, ja te mi moram sveću paliti. Tamo zbog onog ovog. Kvadrata je bilo koliko tamo, 40? Jako je, 40 nešto i jeste lep stančić, ali još uvek ne završeno. Da li je žista i čovjek? Šta ste vi rešili time? Prešli sa 40 na 30 kvadrata, šta ste rešili? Ja ništa nisam rešila, nego sam rešila Jeste, ovo je mnogo bolje minusta. Sve su nam ok i rekli. Ono je prizemlje, ovo je prvi skrat. Ono je zakasnjeo 4 mese, ja sam među vremenom bila u Tecu u Hamburgu. Vi uzeli u izgradnju? Ne, nego sam ja iz kompenzacije vrlo skupo platila sam. Koliko je ovdje, kada četvrta je izašla? Da, evo, 1500 je, donio me ona, ima manik. Vi ste uzeli baš ono u nevreme, trebali da ste sačkali još godinama dobili 10.000 cilina. U evo, 12 eura, 1000 eura ja izgubila. Pukli. U odnosu na ove moje komšije.